Runa Đogani i Marko Miljković su se venčali i u opštini i pred Bogom. Oni su doneli odluku da naprave svadbu na kojoj će okupiti njima bliske ljude, a Luna je otkrila kako će venčanicu nositi. Podsećamo, njihovom venčanju su prisustvovali samo kumovi, a crkveno venčanje su uspeli da sakriju od svih i obave ceremoniju u tajnosti. Iako su već venčani i u opštini pred Bogom, oni su doneli odluku da naprave svadbu na kojoj će okupiti samo njima bliske ljude. Ja uvek vraćam da gledam te neke posebne klipove koje ne mogu da se zaborave. Ovde nisam ni znala što se dešava, predivno je rekla je Luna za njihov YouTube kanal. Ovde sve je bilo savršeno, ja se nadam da će nam i svadba sutra biti. Mi smo već venčani, ali red je da napravimo neko veselje za našu rodbinu, prijatelje, kumove i braću, rekao je Marko. Da to bude kako treba, da obučim i venčanicu kako želim i da se popnem na stoj da popijem nešto, dodala je Luna. Možda ne moraš neku klasičnu venčanicu, jer to neće biti klasično venčanje, nadovezao se Miljković. Neku lepu haljinu u mom fazonu, odgovorila je Luna. I ja ne bih neko odelo samo za venčanje, nego samo glamurozno odelo koje može se nositi na slavima, rekao je Marko.